Glumac Dragan Bjelogrlić, kome je danas posle saslušanja u Niškom tužilaštvu ukinut pritvor, rekao je da mu je žao što je naseo na provokacije reditelja Predraga Gage Antonijevića, što je dozvolio da napad baci senku na festival u Nišu. Bjelogrlić je saslušan zbog sumnji da je u ponedeljak rano ujutru više puta po glavi udario reditelja Predraga Antonijevića u niškom hotelu Ambasador, a sada se prvi put nakon izlaska iz tužilaštva oglasio. Bjela se prvo zahvalio tužilaštvu što su bili profesionalni i što nisu podlegli pritiscima i što su mu dali mogućnost da objasni šta se zapravo desilo, a to što se desilo nije ono što su pisali tabloidi, kaže Bjela. Onda se osvrnuo na tuču i rekao: žao mi je što sam naseo na provokacije Gage Antonijevića koje traju više od godinu dana. Žao mi je što se Antonijević pojavio baš u trenutku kad sam imao dve veličanstvene premijere u Nišu i žao mi je što nisam izdržao da ignorišem te provokacije i što sam dozvolio da ovo baci senku na dva događaja u Nišu. Onda je rekao da mu je žao što je ovo uradio i da se nije uputio ka njemu lično, već je krenuo u WC. Tek na njegovo dobacivanje je reagovao, ispričao Bjelogrlić. Njegov advokat je rekao da je bilo otežano raditi u uslovima medijskog linča koji su vodili tabloidi i rekao: mnoge tabloide ću rastužiti. Nisu nađene nikakve psihoaktivne supstance i nedozvoljene količine alkohola. Nije postojao mučki napad s leđa, rekao je Draganić advokat Bjelogrlića. Tužilaštvo je donalo odluku o ukidanju mera zadržavanja i Bjela će se danas uputiti ka Beogradu. A šta će se dalje dešavati i da li će ispričati šta se iz njegovog ugla dešavalo, ostaje da vidimo. S druge strane, Gaga Antonijević je rekao da se nisu ni videli te večeri pre incidenta i da nikakav kontakt nije imao sa njim, da je to sve laž i izmišljotina što se tiče provociranja itd. A šta vi mislite o svemu ovome? Da li ste pregledali snimak? Pišite nam vaša mišljenja u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending i da lajkujete ovaj video.